Upeć sam muo zlatnu ribicu. Ribica, pusti me ispunit ti 3 želje. Mujo, hoću dobra kola. Ribica, hoćeš na leasing ili u kešu? A mujo će na to, ako hoćeš ti na mast ili na ulje. Došla Fata rodit 7. put, pa je doktor upita. Opet vi, pa zar vaš muž ne koristi nikakvu zaštitu? Fata će na to, koristi moj doktore, ali nisu svi pažljivi kao on. Pita mujo ženu Fatu, kad bi ja umro, bili se ti ponovno udavali? Ne bi ljubavi, ja bi ostala sa svojom sestrom, a ti mujo moj, bi se ti ženio kad bi se meni nešto dogodilo. Ne bi ljubavi, ja bi ostao sa tvojom sestrom. Radio mujo u tvornici ručnih mlinova za kavu, jedne večer majka ga zamoli da podnese jedan kući. Kako ću pored čuvara proći, kaže mujo. Kako znaš i umiješ, reče majka. Kad se mujo vraća iz tvornice kući, uzme jedan mlin, stavi ga u gaće, a jednu ruku u džep da ga zadrži. Kad je izlazio, čuvar ga upita. Mujo, što ti je to u gaćama? Kaže mujo, želiš da ti ga dam? Ma nosi si to svojoj materi, kaže zaštitar. Na to će mujo, pa njoj nosim.